Opšta bolnica Sveti Luka obeležila je svoju krsnu slavu i imendan. Okupljene članove kolektiva, menadžment Doma zdravlja, Zavoda za javno zdravlje Požarevac te predstavnike javnih preduzeća i ustanova i poslovne partnere kao i goste bolnice pozdravila je pomoćnik direktora za pravne poslove Svetlana Stojković-Tomić. Evo, meni je pripala čast da vas pozdravim u ime menadžment tima naše ustanove. Sastali smo se već tradicionalno da proslavimo našu krsnu slavu i zaštitnika Svetog Luku. Ja vam neću danas pričati o istorijskoj i verskoj ulozi Svetog Luke, o tome smo do sada dosta pričali na prethodnim proslavama naših slava. Samo ću našoj ustanovi poželeti i dalje puno uspeha u radu i poslovanju, dosta dobrih i pozitivnih finansijskih izveštaja, da nam inspekcijski nalazi budu svi takođe dobri i bez naloženih mera za ispravku nečega, da sve naše sudske sporove postojeće končamo u našu korist ili bar mirnim putem, da i dalje stremimo tim našim ciljevima koje smo zacrtali u strateškom planu i našoj viziji, i što znači da stremimo tom kvalitetu što boljem naših usluga, modernizaciji, i naravno preduslov svega toga su dobri međuljudski odnosi, sloga među nama, dobra komunikacija sa pacijentima kako bi stekli što više poverenja u nas, što je naravno i preduslov da bi usluge bile kvalitetne. Eto, vama bih i privatno poželela dobro zdravlje i vama i vašim porodicama, kao i nama, i da i u buduće slavimo u zdravlju, veselju, da se viđamo, i tako to je.